Promocijom rezultata letnje stručne prakse okončan je ovogodišnji 11. ciklus ovog projekta, koji od 2011. godine zajednički sprovode Udruženje privrednika Zrepok i Tehnički fakultet Mihajlo Pupin. Na konkurs se prijavilo 48 studenata, a do kraja je svoje zadatke realizovalo 19. Studentima je data prilika da kao pojedinci ili u dvočlanim ili tročlanim timovima rade na projektima. Drago mi je da u ovim turbulentnim vremenima imamo nešto što traje 11 godina. Samo to trajanje govori da smo ipak odabrali pravu stvar i da smo uspjeli da se organizujemo. Mislim da je ova priča o retka kombinacija između privatnog sektora, javnog sektora i obrazovanja koja uspješno traje toliki niz godina. Moram da kažem da je zaista bilo veliko zadovoljstvo, pošto sam ja ispred Zrenjanskog poslovnog kruga sam bio, prisustvovao sam odbrani radova i proveli smo više od 2,5 sata smo slušali to i zaista prošlo u jednom trenu, svi radovi su bili relevantni. I ono što bih volio da kažem, pošto su svi zabrinuti za budućnost, šta će biti i kako će nam biti deca, znači ovo su dobra deca, u stvari sad su već i ljudi na pragu svoje karijere, tako da mislim ipak imamo čemu da se nadamo. Pre svega ovi svi radovi koji su rađeni su relevantni, znači oni su zaista ukorenjeni u ovo vreme i prostor i zaista su potrebni tim firmama gde su radili. Sam proces teče tako što oni u našim firmama dobiju određenog mentora za odrede zadatak koji će raditi, onda mentor pomaže studentu da izađe na kraj sa tim problemom koji je. Na kraju krajeva ne može mentor nikada da napravi ništa ako student ne pokazuje svoje interesovanje i dobru volju da to napravi, tako da je tu uvijek jedna dobra sinergija između te dve strane. Ja moram da kažem da ove godine smo imali jako dobre ekipe i ponavljam ponovo da zaista teme koje su obrađivali su bile u stvari vrlo, vrlo korisne i vrlo u toku sa ovim vremenom. Osnovna ideja letnje stručne prakse jeste da se s jedne strane omogući studentima Zrenjaninskog fakulteta sticanje praktičnih znanja i veština u realnom sektoru predviđanja kako bi se osposobili da po završetku školovanja lakše pronađu zaposlenje i brže se uključe u radne procese. 11 godina nije malo, samo to je već pokazatelj da se radi o jednoj ozbiljnoj tradiciji i jednom ozbiljnom uspješnom projektu. Svakako za studente je izuzetno značajno i da učestvuju u ovakvim projektima i to je odlična prilika da pokažu što znaju, koliko su vredni, ambiciozni, spremni da se angažuju, da rade, da istražuju, a na taj način oni proširuju svoje znanja, ali i stiču mogućnost da se predstave privredi i da na taj način i dođu do zaposlenja. S druge strane, privreda je neprekidno u potrazi za mladim, uspešnim ljudima koji žele da se dokazuju, koji imaju neka znanja koja čak i mi profesori nemamo i priroda daje šansu takvim ljudima. To je jako dobro. A mi kao fakultet, naša uloga je ovde da shvatimo ove nove procese i da se uključimo u njih, da pomognemo s jedne strane, kažem, i studentima koji su naši korisnici, ali i privredi da ih povežemo i da doprinesemo da bude dobro i studentima i privredi i to je neka naša uloga, da kažem, možda malo nestandardna, ali definitivno se pojavljuje kao značajan aspekt rada fakulteta. Mislim da na taj način mi ostvarujemo i određeni društveni doprinos i društvenu odgovornost. Po broju stečenih bodova na vrhu tabele našao se student druge godine studijskog programa informacione tehnologije, softversko inženjerstvo, Luka Glišić sa projektom izrada i usavršavanje postojeće web aplikacije i Android aplikacije. Moj projekat je bio kreiranje Android i web aplikacije koji je personalizovan na samom stilizovanju proizvoda. Radio sam u kompaniji Digiver. Praksa je bila fantastična, drago mi je i počastvovan sam što sam imao priliku da upotrebim znanje koje sam stekao na studijama u realnom okruženju i preporučujem to drugim studentima. Ja sam aplikacije naučio sam i naravno studio sam i pomogao oko toga. Internet, programirate. Što više budete radili i kodirali, vi ćete znati. To je jedan moj savjet. Za prva tri plasmana novčane nagrade je obezbedio Zrepok, a za sve učesnike koji su uspešno realizovali zadatke, finansijsku podršku obezbedio je grad Zrenjanin.